dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo pričati o novom setu koji dolazi, a zove se Darkwing Blast. Ovi set je poznat po tome što donosi novi support za Blackwinge. Da, dobro ste čuli, Blackwings dobiju novi support u vidu novih tunera, monstera, ali i synchro monstera. U nastavku videa imat ćete priliku da pogledate i pročitate efekte. Naši moderatori su se potrudili da edituju dovoljno dobro da biste mogli da vidite šta nas očekuje u novom pakovanju. Novi monsteri koji izlaze u ovom setu omogućit će vam da što prije dođete do synchro summona i naravno da obezbedite samo prisustvo vaših monstera Blackwinga na polju. Plus ćete moći da koristite njihove izuzetno dobre efekte kako biste upotpunili svoju strategiju. Kao što već sami znate, na novoj ban listi je odbanovan Steam Clock, što znači da će ovaj set biti itekako bitan u narednom periodu, jer će omogućiti mnogim novim, ali starim igračima da sastave izuzetno jak Blackwing deck koji će moći da parira na turnirskom nivou. Izlazak ove edicije najavljen je za 21. oktober ove godine, što znači da će vrlo brzo stići i na naše prostore. Da li će Blackwings imati neki jak uticaj na metu, moći ćemo da vidimo tek nakon izlaska ovog seta. Ali smo potpuno sigurni da će mnoge cene da skoče i da će ovaj deck biti itekako igriv na domaćim turnirima. Pored podrške u vidu monstera i synchro monstera, stižu i spell kao i trap karte za Blackwinge. Ono što je još interesantnije jeste da uz svu ovu podršku monstera i synchro monstera stiže i counter trap za Blackwinge, koji će vam omogućiti da negirate protivnikove efekte, što je izuzetno dobro i od izuzetnog značaja za samu strategiju. Prošlo je jako puno vremena od kako su Blackwings dobili poslednji support, ali ovo je izuzetno dobra vest za one ljubitelje Blackwinga i uopšte Winged Beastova, jer omogućava vam da napravite izuzetne strategije i ko zna, možda budemo vidjeli i neke hibride, neke mogućnosti su i tekako moguće. Kombinacija raznih dekova je uvek u opticaju, a za one koji žele da naprave pure verziju Blackwinga, ovo će biti idealna prilika. Što vi mislite o novom suportu? Pišite nam u komentarima i naravno ne zaboravite da se subscribe-ujete, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Do tada, veliki pozdrav!